Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim, kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke MVO, da prijave probleme koji imaju za posledicu uništavanje životne sredine i narušavanje kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@hotmail.com. Reka Ibar se kod Kraljeva uliva u Zapadnu Moravu, jedna od njenih najznačajnijih pritoka. Ova divna reka prolazi kroz brojna naselja, snabdeva ih vodom, krasi svojom lepotom. Prostor oko reke Ibar se odlikuje velikom biološkom raznovrsnošću, bogatstvom biljnih i životinskih vrsta koje su smeštene u prostoru čudesne lepote. Za Ibar se vezuje veliki broj anegdota, priča i mitova. Oko ove reke nastajala je istorija, gradili se gradovi, vodili ratovi. Priobalje Ibre je i danas stecište ljubitelja prirode, ribolovaca, sportista. Ali nažalost, ova zelena oaza uskoro može biti uništena. Nalazimo se na putu ili prilazu srednjevekovnom gradu Magliču. Spomenik je inače pod zaštitom spomenika prirode Srbije i trenutno se izvode nekakvi radovi koje finansira italijanska, opet fonderska organizacija. I sad pazite, na jednoj strani imamo Seci i Gaetana Makefarija koji hoće da gradi hidrocentrale, a na drugoj strani imamo znači opet humanitarnu organizaciju koja hoće da obnovi grad Maglič. Od 11 hidrocentrala jedna će biti ovde ispred ovog Magliča. Znači, vidite jednu, da kažem, apsurdnu situaciju. Znači, hidrocentrala koja će se praviti od 11 metara visine, da li je moguće da neće uticati na jedan istorijski spomenik? Evo, polako sa desne strane imamo, znači, železnica se pojavljuje i tunel. Znači, to je projekat još iz 37. godine koji je gradio Kraljevina Jugoslavije sa kraljem Aleksandrom. I pazite, sa izgradnjom hidrocentrala desit će se to da će neke vrednosti koje su, znači, građene, jednostavno biti možda potopljene. Da li je to interes ili nije, prosuditi sam. A gde će biti ta hidrocentrala? Hidrocentrala će biti dole ispod Magliča i sa svojim, da kažem, nekom kaptažom verovatno će imati uticaja na srednjevekovni grad koji je inače zakonom, znači, zaštićen. Evo ga nešto što se pitamo da li to da dozvolimo, da li je to moguće da u bilo kojoj nekoj pravnoj državi nešto, ne znamo kakvi su ti uticaji, znači te vode koja menja klimu i na neki način može da utiče na turizam. Sam projekat kaže izgradnje tih brana u stvari malo imitiraju upravo ovaj Maglič grad. Oni malo u projektnom zadatku izgledaju kao da su u stvari kule na Magliču. Evo vidite, znači, kojim sredstvima se služe, znači, poslovna elita. Pokušava da nam se dodvori sa tim hidrocentralama, branama. Hoće otprilike da preslikamo nešto što je autentična vrednost, a ovde radimo nešto što pitanje da li je dobro. Naseobina, znači tvrđava, koja ovako mitski ima 7 kula, kao i manastir Žiča što ima 7 vrata. Pa se kaže 7 vrata Žiča i 7 kula. Znači 7 kula na gradu Magliču. Najveća je donžon kula, inače građena negde, ne znam tačno, od 14. do 15. veka za potrebe, znači, nadiranja verovatno Turaka kroz ovu Ibarsku magistralu. Svoju istoriju delio sa sudbinom naroda, rušen, razaran. U narodu postoji legenda da ga je gradila proklata Jerina, a to znači da je vezan za nekakav kuluk. Kad je proklata Jerina u pitanju, znači, narod je pod kulukom morao da iznosi ovoliku, da kažem, količinu kamenja. Grad dominira
krajolikom, on je praktično neusvojiv za ondašnje srednjevekovno ratovanje. Ovako deluje malo mitski kada se gleda sa Iberske magistrale. Znaju to putnici koji putuju putem, znači pravcem Kosovske Mitrovice, Pazara. Znači uvek imamo znači grad koji je osveten i koji je ovako malo pobudi maštu svakog prolaznika. Jedna druga hidrocentrala biće ovde ispred Magliča. Od 8.355 megavata, kad uzmete da je ukupna instalisana snaga 100 megavata, to je samo 1% od ukupne instalisane snage u zemlji Srbije. Za 1% snage vi uništavate ovakvu lepotu. I samo da primetim još nešto, taj 1% može da se nanovesti, znate da su gubici u našoj mreži, najveće inače u Evropi, iznose od 15 pa do 17-18%. Evo na ovom mestu znači je predviđena druga hidrocentrala, znači ispred grada Magliča. Predviđeno je 11 hidrocentrala da se naprave, od čega će znači 9 biti na teritoriji Skupštine opštine Kraljevo, a dve hidrocentrale na Skupštini opštine Raška. Pogledajte ovu lepotu koja će biti uskoro potopljena. Ja sam negde rekao u nekom razgovoru pre toga da nas potresa ne samo ekonomska kriza, nego i ekološka. I onda je to povezano. I ljudi više nemaju vremena za stvari koje se tiču, znači, tananih, pravnih i ostalih začkoljica koje normalno poslovne elite i korporacije znaju mnogo bolje nego pojedinci. Evo ovde imamo jedan primer vodenice, praktično stare, čiji je mehanizam iz srednjeg veka, gde postoji, znači, meljava, nešto što je, rekao bih, održivi razvoj. Nešto što je nestalo u zemlji Srbiji, a potrebno je da postoje ovakve vodenice, ne samo vodenice, nego i valjalice. Sama vodenica i uopšte, znači, iskorišćena snaga vode, znači, praktično mehanička energija koja se pretvara u neke druge energije. I ja bih rekao sad malo filozofski jednu priču. Čovek nije ovde da nešto stvara i uništava. Nije on tu to da radi, to radi majka prirode. Ali čovek je tu da u stvari transformiše energiju i materiju. A ne da uništava svet kao što hoće da učine sa izgradnjom 11 hidrocentrala na reci Ibra. Znači, na ovoj hidrocentrali ovde, pored nje, građani Kraljeva se leti kupaju i hvataju, da kažem, malo ladovine u ovoj bistroj vodi iza čega nema. Samo može ptica da je zagadi i ništa više. Sad kad bi se to izgradilo, razumete, onda ne bi bilo ni turizma, ne bi bilo ničega. Mislim, pravo da vam kažem, dolaze kod mene ljudi koji stvarno vole rivu da pojedu i sve to, onda toga više ne bi bilo. Znači, u principu bolje je znači da se te elektrane ne grade iz prostog razloga što zaista ovakva tvrđava postoji samo na ovom mestu ovde i nigde više u ovom delu regiona. Ako već hoće nešto da ulože, znači bolje da ulože u neki ekosistem koji će tu funkcionisati u smislu ribolova, lova, turizma i tako to. To će zaista uništiti ekološki sistem koji se nalazi niz Ibar i uz Ibar, znači od Ušća do Kraljeva sve će biti, znači ovo što sad vidite više nikad neće biti isto kao sad. Šta kažu ljudi koji žive pored Ibra? Kako će na njih uticati izgradnja ovih malih hidroelektrana? Ne znam kako će to da izgleda i koliko će to da obuhvati ovo ovde oko nas. Koliko će to u visini nivo da bude, šta će da bude. Možda to ne bi bilo dobro, ne znam. Kažem, ne znam, nisam još u tome upućen do kraja da bi mogao o tome da pričam. Tako. Koji je vaš lični stav po tom pitanju? Po pitanju izgradnje uopšte i na takav vid uopšte narušavanja ovakvog jednog predivnog vodotoka? Pa ja mislim da bi bilo lepše to da bude kako jeste, samo da se to ovde malo nešto uradi u nekim drugim stvarima oko ovog grada i takve stvari, nego to potopiti, šta je ono. Je li bio neko vas da obavesti o tome da se planiraju ovde izgraditi? Nije bio.
samo sam čuo ovako, ne, priča narod, ovo biće ovako, biće onako, inače niko nije dolazio, pećemo tu i da kaže, biće to i to, tako, tako, tako da ja malo znamo to. Danas je spomenik srpskom junacima od 12. do 18. godine, znači jedan izuzetan spomenik koji je, eto, tu prisutan, ali je možda interesantnije nešto drugo, što pored njega raste bor koji je strogo zaštićena vrsta. Znači, on je jedan od 7 zaštićenih stabala u Skupštini opštine Kraljevo. Ekološki pokret Ibar na neki način je, se stara o tim stablima, a posebno o ovom, što kažem, koji raste inače uz jedan spomenik srpskim junacima. Pinus nigra, znači crni bor, koji jednostavno nikao u kamenu. Nalazimo se u eri godine biodiverziteta sa hidrocentralama, možda će čak i ovo stablo biti ugroženo. Evo, znači, upravo gledamo istražne radnje koje radi Geosonda ili ne znam kako se zove firma. Ima skela, jedna ovde ispred koja nije u funkciji i ovaj most koji smo prošli, a ovo je sada za njihove potrebe. Znači, to je mesto gde će biti druga hidrocentrala. Prva je dole na Laktu, a ovo je druga. Mogu gledalci da prosude koliko je to blizu, znači, neke istorijske, da kažem, svetinje i svega onoga o čemu pričamo u ovoj našoj priči. U ugovoru koji je napravljen sa Italijanima, izgradnja jedne od ovih hidrocentrala trajala bi, znači, od 3 do 5 godina, a u ugovoru stoji da 12 godina treba da se iskorišćavaju, a onda će to biti valjda vraćeno zemlji Srbije. Za 12 godina ova plahovita reka koja nosi nanose, nosi kamenje, nosi mulj, će toliko zatrpati ovih 11 hidrocentrala da ćemo na kraju dobiti u stvari gomilu mulja. Današnja tehnologija teško da može to da reši taj mulj. Mnogo toga ugrožavamo sa ovim hidrocentralama koje će da se grade i slobodno mogu da kažem da direktno utiču na zdravlje svakog građanina Kraljeva. Znači, bit će dovedeno u pitanje vodosnabdevanje. Ugovor je inače sa Italijanima tako napravljen da sva struja treba da ide po nekoj skupljoj tarifi. Znači, ako je sada struja 1 kW 5-6 eurocenti, da bi za Italiju to trebalo da bude negde 17-18 eurocenti, što je vrlo šizofreno, znate, jer vi sada ne možete da garantuje kako će to bude za 5 godina. Jer izgradnja jedne od ovih hidrocentrala bi trebalo da bude od 3 do 5 godina izgradnja. I da li sada u ovom momentu možete sve da prepišete Italijanima? Znači, sva struja koja se ovde proizvede, znate, ona praktično treba da ide u Italiju. Kako su dobijeni ti fondovi? Vjerojatno Italijanima trebaju pare, znate, a i mi, vidite kako, mi živimo u jednom društvu koje, evo sada, ne znamo kako ćemo sledeću godinu da premostimo ekonomski. A, pazite, ekonomska kriza kao da se lepi sa ekološkom krizom. Mjesto da imamo, da sačuvamo nešto naše, mi ćemo sada dobijemo sreću ako nam neko donese pare. Možda mi budemo imali pravo da uzmemo, da kažem, te pare iz tih fondova, pa da mi gradimo pod našim, da kažem, načinom i našim uslovima korišćenja i da stvarno građanin Kraljeva i građani Srbije imaju koristi. Znam samo da se ljudi u Italiji bune za taj kabal koji treba da ide od Crne Gore ka Italiji. Znam, našli smo nevladinu organizaciju u Italiji koja se buni protiv ovog aranžmana. Zamislite onda, a da mi ovde u krajnjoj liniji to nekako, da li je kriza, ne osjećamo taj problem koji se dešava. Ekologija, inače, u današnjem svetu sve više postaje glas razuma koji opominje na život u skladu sa prirodom. Vi izvodite neke radove ovde. Da. To su tako pripremni radovi za hidrocentralu. Jeste. Jeste. Šta su, koji radovi su radovi? Geologija. O, geološki radovi? Da. Istražni radovi, ispitivanje tla za buduću hranu. 5 km ravišta imamo. U struju. Ali to su istražni radovi? Istražni. Aha, aha. Za ove brane sad. To treba da se rade. Znači, ko će se graditi, jel? Pa evo sad. I šta kažu istraživanja do sada? Znači, svi, jel ima, su uslovi stekne? Pa jesu, mislim, što se tiče stene, ove podloge, jesu, stekne.
Znači on je deo pruge, deo puta da se potrebuje? Ne, pruga uopšte neće. Znači da je to veoma komplikovana pruga, a put će na nekim delovima baš, evo recimo ovaj deo će se izmeštati, što se ne razumije. Pa da će on ići ovde gore, pa ne znam, izlaziti tamo, možda kod... Pa hane ono, mislim nije sigurno važno. Tako da će biti izmešteno. I kada će početi radovi sa bravom? Pa ja ne mogu tačno da vam kažem, to se zavisi od investitora onda, ali ja sam nešto nastuo krajem sljedeće godine ili početku 2013. Će početi već sa radovi? Recimo tako, ništa nije to, to zavisi tu, zato što to ima udeo 50% Italijani, 50% mi, znači elektroprivreda. E sad zavisi od to kako se dogovore i šta tako, otkudno, mislim to ne. Koliko vi lično smatrate da su brane isplative, tako male, na ovakvoj reci? Zašto da ne? Pogotovo, mislim, pošto je sad, mislim, kao što i čujete da je ovaj, na stišnice struje to, a ovo je, ne relativno, nego apsolutno, ako ne ekološki, ne gađe ko termoelektrane, ne znam, ne to, prava stvar. Sad ne znam kako to znači. Možda jedino, da vam kažem nešto, kome smeta, to verovatno ne smeta ovim meštenima ovde što se možda izmeštaju, oni su možda navikli na ove predele, pa onda je to, jedino to. Ali ovde jedino gde se radi ili ima još mesta gde vršiti smetivanje? Pa ne, mi smo odradili sve, ovo se ponavlja, ovo predeljno mesto, zato što probitno je bilo ovde jedno 150 metara, da je baš gde su pola. Dobro. Tu smo mi radili prošle godine u oktobru, pa tu baš ne odgovara nešto stena, pa su izmestili sad ovih 150 metara i mi ponavljamo. Inače, ovo sve ostalo je odrađeno. Znači, sve je spremno za rad? Pa, recimo, tako ti verovatno pare i da ne kažem nešto, investicije. Dobro. Dobro, ja onako jedno pitanje, vi ste profesionalac, koliko se gradi ta hidrocentrala, koliko je treba? Pa, po našem nekom proračunu, ali ono, dobro, to ne može nikad da je tačno. Da, dve godine, da, tri? Ne, godinu dana, otprilike to. Stigne li se napraviti tolika? Građevinski radovi i ovi naši geološki radovi. A ono što ide tehnika unutra, mašinska? Pa, dobro, sad to možda još dodatno, ali mislim, ja pričam o našim radovima, znači građevinski radovi su tu otprilike godinu dana, znači kako to je. Neko da je razlika, različite su visine brane, znači ima od 7-8 metara do, bit će do 20 metara. A ovde koliko će biti? Pa ne znam još, tačno ne mogu, znaš, dok to se ne ispita i da se vidi čisto zbog izmeštanja puta gde će da bude. I onda možda će da iskoriste, ali znaš kako, može da se tačno vidi recimo gde je visina pruge, znači neće, znači tamo će doći do pruge, ali možda će i malo niže, to je to. Tako da ne znaju još tačno da... Ko će koristiti to struje? Malo? Ko će koristiti to struje? Ko će koristiti pola mi, pola Italijani. Pola mi, pola Italijani. Ua brane! Ua brane! Ua brane! Dođite!
se usred leta sa raznih strana sveta, Kraljevo poziva vas sve. Na splavu i lukadi, plovila od buradi, svi bi da počne što pre. I bar se kreni, a ti sa mnom kreni, a ti sa mnom kreni na veseli spust. Naduvaj čamac, popni se na pramac, danas je najgrup, saobraćaj gust. A ovi ljudi koji se sada nalaze na reci, oni će sigurno biti uz nas i tako ćemo zabraniti jednostavno da se Ibar prepreči. Sa Zelenom patrolom, sa onom emisijom koja je otišla na daleko, rekao bih, emisije sledila je posle toga, znači, javna rasprava. Kako smo prošli, to je sad neko drugo pitanje, ali uglavnom, čini se da je javnost nekako se prodrmala i razdrmala. Mislim da i dalje, ako bi išao referendum, da bi 99% znači, bilo protiv hidrocentrale. Jer ima i logike tu. Ne može 1% ili 0,1% da ima nekakve koristi, a da 99,9% građana Kraljeva nemaju koristi od toga. Jer nama je Ibar, znači ekološka priča koja je u stvari mera ekološke svesnosti. I nama je zato Ibar njegova, da kažem, kvalitet te vode, i površinske, i sirove, i sirove govorim zato što se snabdevamo sa vodom, 100.000 ljudi pije tu vodu, nama je ona merilo ekologije. Znači, mera svesti građana Kraljeva. I zato su građani, osim oni koji imaju nekakav interes, uglavnom protiv toga. Jer niko nikada, pa i sada čak idu dalje, neki novi dokumenti i neke nove procene, još nismo dobili tačan odgovor da li izgradnja hidrocentrale utiče na vodovod grada Kraljeva. Šta se desilo posle, inače, i javne rasprave i tako? Pa promenila se malo vlast, obaveze, znači nove administracije su bile opet obaveze, nas to obavezuje, ugovor sa Italijom nas i dalje obavezuje. Cela priča je stigla opet do procene uticaja na životnu sredinu. Trenutno je inače, znači, u ministarstvu ekologije i životne sredine na 6. spratu i mi imamo nekakve primjedbe. Šta će od svega toga biti, vidjet ćemo u narednom periodu. Uglavnom, koliko čujemo, znamo da je išla emisija Raj, verovatno, zahvaljujući i vašoj zelenoj, da kaže, patroli, u kome su na delu pokazane velike korupcije. Umeđu vremenu se buni Crna Gora, buni se Italija, buni se Bosna i Hercegovina. Stiglo je da je WWF, znači jedna ozbiljna institucija ekološka, otprilike protiv izgradnja hidrocentrale i na Brodarevu. Sve će to da ide nama negde na ruku. Znači, i dalje teci, teci Ibar vodo. Evo, nekoliko godina posle, brana na Ibru i dalje nema? Stvarno nema. Otprilike 17 eurocenti koliko je procenjeno da će tih 10 hidrocentrala da proizvede. Zadnja informacija ministra inostranih poslova Italije da je to mnogo skupo. I najverovatnije projekat je u nekom status quo. Šta reći još za taj deo u kome je Zelena patrola stvarno odigrala svoju ulogu zajedno sa ekološkim pokretom Ibar? Hoću da kažem da je posle vaše emisije našli su nas regionalna televizija Džazira. Digli smo, znači, toliko tu priču da je svetska ekološka javnost praktično prepoznala problem. Problem hidrocentralna na reci Ibrar se digao toliko visoko kao da je ravan na Amazonu. No, mi u Kraljevu kažemo, za nas je taj problem hidrocentrala na reci Ibar u stvari Amazon. Da li to što sad nije isplativo, da li nam to garantuje da oni u budućnosti neće doći na tu ideju da grade hidroelektranu na Ibaru? Pa vidite kako, očigledno je da neke priče i dalje idu. Kabal koji ide od Crne Gore do Italije kreće. I dalje je to neki projekat koji otprilike će se nastaviti. S tim što, verovatno, sa reke Ibar neće, ali je tu neke druge hidrocentrale na Limu, na Drini, Bosna. I znači, neko izgleda uporno ide, Milo Đukanović kreće i polaže polako kabal, znači vezuje ga Crnu Goru sa Italijom. Što se tiče samog ovog, da kažem, projekta reke Ibar,
Evo, uskoro protiče i dve godine od strateške procene uticaja na životnu sredinu, dokumenti koji su inače napisani u desetak podebeli knjiga, čiji su, da kažem, autori bili poznata naša, da kažem, institucija Jaroslav Černe, ali kad to pogledate kolike su to, da kažem, posao, mi ćemo uskoro, a evo, otkrivam možda i našu tajnu, da kažem, našu strategiju, mi ćemo za par meseci da tražimo da to što se dešava sa rokovima oko izgradnje hidrocentrale, da ponovo se rade dokumenta. To je naše pravo, stoji negde tamo u zakonu da posle određenog perioda, kad prođe dve godine od donošenja strateške procene uticaja na životnu sredinu, iako do tada nije kapacitet izgrađena, mora se radi nova procena stanja uticaja na životnu sredinu, a to je sledećih par godina. Tako da ćemo onda videti da te naše mere i dalje smo, da kažem, kulturno fini, ratujemo papirima, zakonima i ono što je dozvoljeno u ovoj zemlji i Srbiji. A, kaže vam, moji članovi i razni članovi, ne samo pojedinci, nego čitave organizacije, imamo čak 17 organizacija koje su protiv te priče, najavljujemo sigurno radikalnije mere nego što su to, znači, kulturno demonstriranje za protiv izgradnju hidrocentrale na Ibru. Znamo da je potpisan sporazum sa Italijom da se njima isporučuje energija iz obnovljivih izvora energije. Kako će Srbija zadovoljiti svoje potrebe s obzirom da znamo da se ta energija mora isporučiti Italiji? Pa pravo da vam kažem, ja uopšte nisam siguran da se Srbiji isplati da Italiji isporučuje svoju zelenu energiju. Zašto bi mi to radili? I ne znam, nije mi poznato kakva je kalkulacija u pitanju. Znam da je u svoje vreme bio plan da se na Ibru podigne 11 stepenica u Ibarskoj klisuri, da je investicija bila reda veličina oko 400 miliona evra, ali nisam baš siguran da Srbija ima korist od toga da ispregrađuje Ibar, da se ugrozi komunikacija putna kroz i pružna kroz Ibarsku klisuru. Zašto bi mi Italijanima obezbeđivali zelenu energiju na sopstvenu štetu? Nisam baš siguran da je to dobar projekat za Srbiju. Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke MVO, da prijave probleme koji imaju za posledicu uništavanje životne sredine i narušavanje kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@hotmail.com.